Možda je tu bilo I faula Neste, ali dalje lopta za Jugoslaviju. Mihajlović, nema ofsajda, evo Mijatovića. Hoće biti brži, ipak Mijatović pretni. Da li je to šansa Mijatović? Gol! 1-0 za Jugoslaviju, Peđa Mijatović. Kakvo majstorsko rešenje I 1-0 za Jugoslaviju u 28. minutu. Eto šta je iskustvo, šta je ipak kvalitet. Ispao iz igre Nesta I onda majstorska reakcija Mijatovića. Pogledao je gde je Buffon I doneo vodstvo Jugoslaviji. Sjajan potez kapitena I plavi vode, odnosno u ovom slučaju beli. Obratimo pažnju. Najpre izbacio Nestu iz igre I pogledajte iz kakvog ugla je, iz kakve pozicije je savladao Buffona. Bravo za Jugoslaviju, bravo za Peđu Mijatovića. 1-0 u Napolju za goste. Naravno da će sada pomagati navijači.